Ja bih rekao da smo mi danas pružili priliku skupštinskoj većini i aktuelnoj vlasti da sarađujemo i damo punu podršku i pomoć koja je potrebna na izradi sveobuhvatnog plana uštede lokalne samouprave, uključujući javna preduzeća, kako bi u narednom rebalansu budžeta napravili budžet primeren izuzetno teškom ekonomskom stanju u zemlji. Dakle, odrekli smo se kritike rebalansa budžeta u nameri da ćemo uraditi nešto što je preko potrebno i izrazili spremnost da na tome sarađujemo. Imali smo vrlo konkretan predlog za koji nisu bila niti potrebna finansijska sredstva, pa da neko kaže ne možemo zbog toga, niti su bilo kakva ograničenja bila prisutna da se takav predlog ne izglasa, koji bi samo značio obavezu i spremnost da svi učestvujemo u štednji koja je neophodna našoj opštini. Dakle, taj predlog je odbijen i ja mislim da to samo po sebi dovoljno govori da tu nema šta više da se doda. Dakle, naša lokalna samouprava nije spremna za štednju, uprkos tome što je potpuno jasno da će na štednju biti i prisiljena mnogim odlukama vlade koje su neophodne s obzirom na stanje u državi, a da je za svakog ko je iole svestan situacije u kojoj se nalazimo potrebno da i sam da doprinos tome da svi skupa izađemo iz ove teške situacije, a to znači da i svaka lokalna samouprava mimo prinude koja će sigurno doći na štednju je dužna da uoči sve one segmente gde je moguće uštedeti i novac plasirati u one stvari koje su preko potrebne građanima i u funkciji su izlaska iz krize.